Poštovanje, dragi prijatelji, za danas jedna priča za vas i molim vas da je shvatite na pravi način i da izdvojite makar 5 minuta da je analizirate. Siguran sam da će vam dati niz odgovora koji su vam potrebni. Priča kaže ovako. Dakle, muva jedno jutro odluči, kaže, jao, danas je divan dan, hoću da idem, dakle, na obalu, da uživam tamo. Međutim, to je malo daleko, čekat ću da slon krene, dakle, ka obali, pošto on često ide tamo i samo mu sletim na glavu i onda idem u tom pravcu, što bi rekli, imam besplatan prevoz do obale i do nazad. I probudi se slon i muva je super, sleti njemu na glavu i idemo. Međutim, slon krene ka obali i u jednom trenutku samo se malo zarotira i kroz šum. Gazi, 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 a ono šiblje, grane, sve udaraju muvu, udaraju, ona se čudi, krije se tamo iza ušiju njegovih i sve stignu do obale. Ona jauče, žali se, kuka, ne zna šta da radi, dakle, nekako se vrate oni nazad, opet šiblje, granje, sve to, međutim, njoj je katastrofa, dakle, i sad trebalo je 2 dana da se iole malo oporavi, međutim, kaže ona, sporo ide taj oporavak slone, molim te, vodi me kod lekara, nije mi dobro, raspadam se sva. Nema problema, kaže slon, samo ti sleti meni na glavu, sleti ona na njegovu glavu, krenu oni, u jednom trenutku zarotira se slon i ode pravac u pustinju. I celog dana tamo na suncu muva se peče, izgorela, to su opekotine, to je haos, vrate se uveče oni u svojoj kući i tako dalje i sad maži se kremom, radi svašta ona muva, ma ništa, znači ne pomaže, znači ili jako malo, opet jauče, kuka, moli, proklinje sudbinu, sve ostalo. Prošlo je 2 dana, probudi se ona i sad čeka da se probudi slon, probudio se slon i ona ga pita, gde si danas planirao da ideš? Koja je poenta priče? Poenta priče je ta da vi želite da prestanete sa kockanjem, a radite sve suprotno da bi došlo do toga. Znači, samo u jednom trenutku probudite se, aha, danas ne, i samo se zarotirate i scenarijo se ponavlja isti. I onda jaučete, plačete, mjaučete, kukate, žalite se nad sudbinom svojom i ne znam ja šta, proklinjete globalizaciju, sve, sve, sve moguće. I onda prođe dan, dva, opet kažete moram da sačuvam brak, ne smem to da razorim, nije u redu, ja volim svoju suprugu, volim svoju decu, ne mogu da zamislim da odrastaju bez oca i tako dalje. I onda sve suprotno od toga što bi vi hteli da to bude ok, vi odete i pravite haos. Odete, pozmite pare, uzmete platu, prokockate, uzmete i šteka novac, odete, spucate to tamo negde, šta god. Znači, sve radite suprotno od onoga što bi hteli da uradite. Da li tu prepoznate sebe? Znači, sve ono što želite, neću više da povređem roditelje, evo vidio sam, majka plače noću, brine, zove me 50 puta telefonom, zašto me zove, zato što žena brine, otac je u bolnici, ne znam šta da radi, tako dalje, e ja to moram da prestanem, ne smijem da čitav sistem ugrožavam samo zato što ću se kockati, samo zato što je meni lepo, dok ne znam, se okreće rulet, dok lupam aparate, dok prati tim rezultate i onda lepo vi sve to donesete šta bi vi želeli i onda krenete i samo se zarotirate i odete u pravcu kontra od onoga što vi želite i samo produbljujete problem. Nemojte da budete muva na glavi nekog slona i da vas tamo, da kažem, upravlja gde želi, jer taj slon je u stvari vaš impuls
koji želi da ga vi hranite i koji vas vuče u tom pravcu. Dakle, u pravcu gde on želi, znači u pravcu bolesti, u pravcu produbljivanja problema, u pravcu stvaranja većeg haosa, u pravcu da vas razori i vas lično, direktno i indirektno, kroz vaše najbliže, najdrže, roditelje, braću, prijatelje, porodicu, kojima decu, ženu, šta god, sve će vam to razneti. Zašto? Zato što ne znate gde se krećete, znači krećete se kao muva bez glave, imate jednu želju, onda pustite da vas impuls vodi suprotno vašim željama i suprotno vašem htenju. I ako ne znate da kontroliš impuls, to je ono što ću ja da vas naučim, ako naravno budete žele, ako ne, samo napred, kroz šumu, kroz mećavu, kroz pustinju, a nemojte posle da jaučete na glas, da kukate i da su vam krivi svi drugi, a jednostavno samo da vi niste odgovorni. Preuzmite odgovornost i rešite problem. Ajde, čao, pozdravljamo se.